Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju u službi zdravlja. 18 je časova, televizija Kopernikus, ja sam dr. Sandro Marković. U emisiji ste u službi zdravlja koja je posvećena vama. Naravno, šta treba naučiti? Treba naučiti baviti se preventivom, treba naučiti kako očuvati svoje zdravlje. Mi Srbi smo poznati kao narod koji pola života narušava zdravlje, a drugu polovinu se leči. Ova emisija upravo služi da nas nauči nečemu drugome. Najveće mozgove srpske i evropske medicine smo doveli ovde. Pošto se zna u kakvoj smo trenutno situaciji, odnosno u kakvoj se teškoj situaciji nalazi naša zemlja, ovu smo emisiju prilagodili upravo toj tematici. Naime, današnja tema emisije će biti kako sačuvati zdravlje u trenutačnoj situaciji i okolnostima. I pozvali smo jedno eminentno lice koje će vam odgovarati na pitanja, a i odgovarat će na neka od mojih pitanja, ne bili što bolje i što sigurnije došli do nekih rešenja. Naravno, naši telefoni za uključenje su 011 2600 233 i 2600 151. Telefoni bolnice Ostrog su 309 3600, gde možete naravno i postavljati pitanje, zakazati vaše preglede, jer u bolnicu Ostrog se ulazi bolestan, ne izlazi zdrav, to je već opšte poznata kratica. Pitanja ste nam postavljali na mail u službi zdravlja@gmail.com. Ja vam se ovom prilikom zahvaljujem zato što vas je stvarno mnogo pisalo i ja sam neka vaša pitanja izdvojio koja ćemo pitati našu doktorku večeras. Za nameštaj u studiju pobrio se Nameštaj Đorđević, kome se ja i ovom prilikom zahvaljujem što je imao sluha i što je imao dara da sarađuje sa nama. Naš večerašnji gost je doktorka Dragana Jovanović, doktor medicinskih nauka, specijalista higijene iz Instituta za javno zdravlje Srbije Milan Jovanović Batut. Doktorka, dobroveče, dobro vi došli. Odnosno, dobar dan. Dobar dan, dobroveče. Ja moram da kažem da ste vi preumorni i da vam se odmah na početku emisije zahvalim što ste izdvojili vreme da dođete kod nas. Bili ste i na terenu, pomagali ste ljudima, bavili ste se svojim poslom. Vi se prvenstveno bavite vodom. Pa ajmo da krenemo odmah, odnosno vodom za piće. Kakva je situacija vodosnabdevanja u ugroženim područjima? Dobroveče vama, dobroveče gledaocima. Hvala na pozivu. Zaista mi je zadovoljstvo da mogu da razgovaram sa vama i sa gledaocima i da, ukoliko je u to moje moći, da pružim dobre savete i da zaista posle ovoga ljudi imaju jasnije odgovore. Ono što bih rekla za vodosnabdevanje, ono je zaista u ovim proteklim danima bilo teško u mnogim područjima, pogotovo tamo gde su bila velika izlivanja vode, gde su bili poplavljeni bunari za čak i velikih sistema za vodosnabdevanje, gde su mnogi vodovodni sistemi pretrpeli havarijska oštećenja, oštećenja rezervoara, izvorišta za vodosnabdevanje, pucanja magistralnih cevovoda, pucanja glavnih cevovoda i tako dalje. Zaista su bili brojni problemi. Situacija se sada normalizuje postepeno. Iz dana u dan se vodovodni sistemi osposobljavaju za funkcionisanje. Evo, danas je puštena, da tako nazovemo, tehnička voda, sanitarna voda, ona koja se znači ne upotrebljava za piće i pripremu namirnica u Smederevskoj Palanci, takođe u Ljigu. Ostaje Krupanj koji je jako teškoj situaciji jer je tu vodovod zaista dosta uništen. Ali, kažem, ljudi na terenu se zaista trude maksimalno i ostaju 24 časa na poslu kako bi što pre ljudima dopremili vodu. Za početak onu tehničku, da se izvrše osnovne higijenska čišćenja u stanu, a kasnije da se posle ispiranja, dezinfekcije vode, utvrđivanja i potvrđivanja njene zdravstvene ispravnosti, ona počne da se upotrebljava i za piće. Evo, rekli smo, dragi naši gledalci, da je tema emisije kako sačuvati zdravlje u trenutačnoj situaciji i okolnostima. Naš gost je doktorka Dragana Jovanović sa Instituta Batut, znači Institut za javno zdravlje Srbije. Vrlo eminentna osoba za ovu temu. Javljate se na telefone 011 2600 233 i 011 2600 151, jer doktorka je vrlo zainteresovana i stručna da odgovori na sva vaša pitanja. Naravno, ima mnogo pitanja koje ste poslali na mail, pa idemo dalje. Doktorka, pomenuli ste malo pre bunare. Interesuje me jedno pitanje.
ljudi iz prigradskih naselja, gde je poplava takođe onako jako zastupljena. Šta da rade sa vodom pijaćom u bunarima? Kako da se oni ophode? Pa evo, ne samo u prigradskim naseljima, to je uglavnom jedini način vodosnabdevanja u mnogim selima. Ljudi se snabdevaju vodom za piće samo isključivo iz bunara. Neki vodovodi, neka sela imaju svoje sopstvene male vodovode, neka sela su se priključila na velike sisteme, ali zaista veliki broj ljudi se snabdeva samo iz svojih bunara. Ono što im savjetujemo da se po povratku kućama obavezno jave najbližem zavodu ili institutu za javno zdravlje kako bi potražili adekvatan savjet i pomoć za sanaciju, prvenstveno sanaciju bunara. Šta to znači? Da se bunar očisti. Kako se to radi, kako to rade i naši stručnjaci i tehničari na terenu, iscrpi se bunar vode, očisti se, zidovi bunara se očiste, promeni se dno bunara sa novim peskom, novim šljunkom, nadođe nova voda i onda se vrši hlorisanje bunara. To je ono što mi nazivamo sanacijom bunara. Takođe, obratit će se za savjet da se ta voda obavezno dezinfikuje, ali ne samo jednokratno, jer moraju gledaoci da znaju da jednokratno dezinfikovanje bunara, odnosno hlorisanje bunara, ne rešava problem za ceo život. Svi znamo da je u bunaru voda protočnog karaktera. Danas imamo da kažemo, količinu vode, sutradan iz podzemlja dolazi druga voda, tako da je neophodno u kontinuitetu hlorisati vodu. Te savete za kontinuirano hlorisanje vode dobit će u svom najbližem zavodu institutu za javno zdravlje. Znači, ne preporučujemo da se to radi na svoju ruku, preporučujemo da se potraži savet, da se prema uputstvu dezinfekcionog sredstva postupa. Kako vi u ovim jako teškim situacijama, evo sad ste malo rekli ništa ne na svoju ruku, kako stignete sve to da obavite? Ja vidim da vi niste spavali 24 časa. Da, ja sam umorna, ali mi zaista imamo veliku mrežu. To moram da pomenem. Mreža Instituta za javno zdravlje broji 23 lokalna regionalna zavoda. To znači da svaki okrug, svaki region ima svoj zavod za javno zdravlje. I 24. je nacionalni, znači Institut za javno zdravlje Srbije, koji, da kažem, zajedno sa našim kolegama iz mreže, koordinišemo zajedno rad, pomažemo jedni drugima. Znate, naše kolege koji su na terenu gde je poplavljeno puno kuća, puno domaćinstava, gde je puno problema i oko centralnog vodosnabdevanja, prosto pružamo i njima pomoć, mobilišemo snage i naše kolege iz drugih instituta i zavoda da im pomažu. Zaista se uključila cela mreža, uključilo se čak i kolege, moram da pohvalim, iz Kosovske Mitrovice, koji su takođe sa svojim ekipama došle i pomažu u poslovima dezinfekcije, deratizacije na terenu. Dakle, cela mreža funkcioniše kao jedan i zaista svi se dopunjavamo, svi smo zajedno i ima zaista dovoljno, da kažem, mesta odnosno mesta za brigu i bit će svi na terenu koji budu zatražili pomoć, dobit će savet i bit će im pružena pomoć kako za dezinfekciju vode, tako i za dezinfekciju prostorija koje su bile poplavljene. To što ste rekli važi i za vas, a boga mi i za novinare i za sve građane Srbije koji su se pokazali jako dobro. Eto, Novak Đoković je rekao da iz poplave isplivala Jugoslavija. Pomažemo jednim drugima, što je veoma pohvalno. Dragi moji gledalci, tema emisije Kako sačuvati zdravlje u trenutačnoj situaciji i okolnostima. Izuzetno elokventan i stručan gost je večeras kod nas, doktorka Dragana Jovanović sa Instituta Batut. Ja vas molim da se javljate na telefone 2600-233 i 2600-151, postavljate pitanje doktorki, jer doktorka je, hvala vam još jednom, izdvojila svoje vreme
samo zbog vas, jer ova emisija služi tome da mi budemo bypass između vas i ljudi koji su eminentni i koji znaju šta u ovakvoj situaciji uraditi. Telefoni bolnice Ostrog su 309 36 00. Znači, javljajte se, zakazujte vaše preglede. Ono što sam rekao i to ponavljam sad, ono što je Manchester United u fudbalu, bolnica Ostrog je u medicini. Doktorka, higijena je vrlo bitna u našim životima, u ugroženim područjima. Kako da se ponašaju ljudi i na šta prvo da obrate pažnju? Svakako ono što je imperativ sada i ono što je mnogo važno je da se adekvatno održava higijena ruku. Šta to znači? Što češće pranje ruku vodom i sapunom, pre jela naročito i kada se god rukuje i priprema hrana. Bilo da se ona pere, priprema za jelo ili da se na bilo koji drugi način sprema, važno je da se peru ruke. Naročito i posle upotrebe toaleta, znači higijena ruku je sada imperativ. Da li je do sada zabeležena neka epidemija? Ne, za sada je epidemiološka situacija, da kažem, uobičajena. Svakako da postoji, da kažem, viši epidemiološki rizik za narušavanje zdravlja, ali sada sve to zavisi od našeg individualnog ponašanja i naše lične odgovornosti kako ćemo zaštititi sebe i druge svojim odgovornim ponašanjima. To je upravo ovo što sam rekla, održavanje lične higijene i izbjegavanje rizičnog ponašanja, odnosno nepostupanje po savjetima koji se sada daju, koji zaista se intenzivno prenose gledaocima putem medija, bilo štampanih, bilo ovih elektronskih medija. Zaista je sada vrlo važno da se poštuju sva uputstva, da se zaista sluša i da se ne šire takozvane neke glasine o kojima smo skloniji da poverujemo nego da poverujemo rečima zvaničnih institucija i stručnjaka. A recite mi, na koji način se vrše mere zaštite u takvim područjima? Pa evo, mi smo već, akcija je započeta praktično. Na svim ugroženim područjima su već stručne ekipe koje vrše prvo uklanjanje onog mulja i ostataka vode, jer zaista metode dezinfekcije nisu efikasne ukoliko se prvo ne otkloni zaostala voda, ne očisti od prisutnog mulja. Tek u tim uslovima, kada se sve to opere i očisti, onda su mere dezinfekcije efikasne. Znači, nakon tog uklanjanja tih vidljivih ostataka onoga što je poplava nanela, vrši se dezinfekcija prostorija koje sada na terenu vrše ekipe. Ja moram da apelujem na ljude da budu strpljivi. Došlo je puna ekipa iz svih zavoda instituta za javno zdravlje, iz drugih instituta za dezinfekciju, deratizaciju. Domaćinstava poplavljenih je mnogo, ali da ljudi budu strpljivi, da će oni doći do svakoga i uraditi te neophodne mere dezinfekcije pre ulaska u svoje domove koji su bili prethodno poplavljeni. Dakle, ne savjetuje se ulazak u kuću na svoju ruku pre nego što se ne očisti i ne dezinfikuje. Recite mi, da li se može konzumirati, odnosno jesti voće i povrće iz ugroženih područja? Da, svakako povrće i voće koje je došlo u kontakt sa vodom, sa poplavnim talasom, sa poplavnom vodom, se uklanja, baca i ne konzumira. Također je važno da kažem da se, kako to ukloniti. Može li prokuvavanjem da se ukloni? Ne, prvo ta hrana koja je iz frižidera, iz zamrzivača koji su bili bez struje, tu hranu je važno na adekvatan način ukloniti, pozvati zaista službe veterinarske inspekcije koji također se bavi uklanjanjem uginulih životinja, da takvu hranu koja je bila u kontaktu sa poplavnim talasom, koja je bila u frižiderima i koji nisu imali struje, pa i to